Moj današnji gost u pojačalu je Rastko Jokić iz kompanije Florence Healthcare. Rastko je softverski inženjer. To je postao nakon što je završio studije na Fakultetu tehničkih nauka u Novom Sadu, a zatim i master u Sjedinjenim državama. U Sjedinjene države je otišao sa idejom da će se možda baviti američkim fudbalom, kojim se bavio duži niz godina pre toga, ali se to nije desilo. Ono što se desilo je da je zapravo upoznao kako IT industrija i softversko inženjerstvo i startup svet funkcionišu iznutra i u narednih nekoliko godina bio je deo nekih vrlo zanimljivih timova u nekim zanimljivim kompanijama, uvek nekako tražeći neku višu svrhu i potrebu da pravi neke promjene u društvu. Na kraju dana softverski inženjer je postao zato što je shvatio da kroz softver može da napravi možda neku veću društvenu promjenu koja ne zahteva da imaš sve one ostale stvari koje pravom, klasičnom inženjeru su potrebni da bi napravio nekakav proizvod. Florence Healthcare pravi neke vrlo zanimljive proizvode u domenu farmacije i medicine koji su poslužili da se umanji birokratije i ubrza proces kliničkih istraživanja. Uživajte. Realizaciju ove epizode podržala je kompanija Epson, koja je vodeći proizvođač projektora i štampača za sve namene, od kućne i kancelarijske upotrebe do profesionalnih uređaja koji se koriste od maloprodaje do industrijske proizvodnje. Već 20 godina u nizu proizvode najbolje projektore na svetu, a prvi štampač napravili su pre više od 50 godina. I dan danas svaki godin ulože preko pola milijarde dolara u istraživanje i razvoj novih proizvoda sa fokusom na održivo poslovanje i očuvanje životne sredine. Upravo zahvaljujući tome, njihovi inkjet uređaji najnovije generacije prave 94% manje zagađenja od konkurencije uz maksimalan kvalitet otiska. I vaš mobilni telefon koji sada nosite i na kome nas možda slušate i gledate, najvjerovatnije je napravio robot koji je stigao iz Epsonove fabrike. Roboti su super, japanski roboti pogotovo. Za slučaj da želite da nas podržite vi individualno, možete da posjetite link u opisu podcasta na platformi Buy Me a Coffee i tu možete kupiti mesečnu pretplatu ili jednokratno donirati neki iznos koji želite. Hvala vam unapred na tome. Rastko, dobrodošao. Nemamo često priliku da pričamo ovde sa ljudima koji rade neke toliko aktuelne i važne stvari kao što ti radiš trenutno u kompaniji, sa kompanijom u kojoj si co-founder. I volao bih za sam početak da nam kažeš nešto u par rečenica o tome čime se vi bavite, koja je neka kratka priča toga. Kasnije ćemo doći do toga detaljno i proći ćemo ceo tvoj razvojni put, ali pošto je specifična tema i vrlo specifičan trenutak u vremenu, mislim da nije loše da imamo i na početku mali intro o tom. Naravno, pre svega bolje te našao, hvala što si me ugostio, velika je čast. Što se tiče nas i Florence-a, mi se bavimo kliničkim istraživanjima i konkretnije bavimo se organizacijom dokumentacije u samim kliničkim istraživanjima. Konkretno, kao što si rekao, vrlo je aktuelna tema i nešto što je tek sada došlo na videlo, sad se ljudi interesuju za to. Ranije je to, da kažem, išlo onako malo više ispod radara. Glavna problematika koju mi pokušavamo da rešimo u samim istraživanjima nije taj neki, da kažemo, naučni ili medicinski deo. Mi pokušavamo da rešimo onaj dosadniji i teži za doktore, pogotovo i naučnike, taj administrativni deo. Svako istraživanje sa sobom vuče gomilu neke dokumentacije i svega koja mora da bude baš tačno takva da bi mogla da se prizna za svaki slučaj na kome se radi istraživanje, i to je uvek pakao i time u suštini, jeli, niko ne želi da se bavi i niko ne želi da proverava sve 16.000 puta. Tako je, pogotovo doktori i lekari koji su na tim takozvanim sajtovima, oni su ljudi koji su učili i za svoju nauku i medicinu. Učili su kako da tretiraju pacijente, kako da uspostavljaju dijagnoze, lečenja i tako dalje. Niko od njih nije prošao kurseve administracije, uvođenje dokumentacije, birokratije, jest. I to predstavlja jako, jako veliku kočnicu za čitavu industriju. Taj, da kažem, sudar naučnika s jedne strane sa administracijom. Naša misija je u suštini da taj deo olakšamo,
i da to ide bezbolno za njih, pogotovo zato što, kao što si sam rekao, to je ključna stvar na kraju, jer sva regulatorna tela koja će na kraju da gledaju neko istraživanje neće slati svoje agente zaposlene na sama mesta, one će da gledaju dokumentaciju i da vide kako je to stvarno išlo, zato je ta dokumentacija ključna. I onaj jedan paradoks koji se dešava, pogotovo kod doktora koji su na sajtovima, pošto oni jesu malo zastrašeni tom administracijom, da kao tako jako puno fokusa i vremena posvećuju njome, umesto da rade svoj posao sa pacijentima i bolestima sa koje se bore. Tako da to je neka naša misija i vizija. Kad kaže sajtovi, da objasnimo da se ne misli na web sajtovi, nego prosto na lokacije na kojima se sprovode istraživanje, jer uvek ima, ne znam, nekoliko bolnica, klinika u kojima se neko specifično istraživanje radi na tačno određenoj grupi pacijenata koja treba da ispunjava niz nekih kriterijuma i jeste. Prosto vrlo je sve kompleksno, specifično i ozbiljno, i sa druge strane je uvek, naravno, neko ko je stručan i u naučnom delu, ali ko se jako puno bavi time da taj birokratski administrativni deo bude pokriven kako treba, jer prosto u suprotno može da se desi da nešto što nije dobro za nas, nije istraženo na pravi način, krene u cirkulaciju, a to prosto nije dobro ni za koga na kraju dana, ni za kompanije koje to prave. E sad, da se vratimo mi u regularan tok epizode i da krenemo od samog početka. A na početku je uvek mančmelo pitanje šta si teo da budeš kad porasteš? Pa, bilo je tu raznih stvari, ja mislim kao i kod manje više svih, od onih naravno uniformisanih profesija, vatrogasac, pilot, kosmonaut, mislim da tu bilo i par nekih filmova koji su to onako pogurali, ali mislim da je stvar koja me najviše držala jeste, ja sam kao klinac jako volio da trčim za loptom. I bez obzira bio to fudbal, košarka, u Vrbasu smo čak i rukomet dosta igrali, dosta je to zavisilo od aktuelnog prvenstva, pa smo u jednom trenutku bili, ne znam, Stojaković, ne znam, Krečmar ili Ronaldo, ali sve se to vrtelo. Ja sam obožavao da trčim za loptom i kad sam kao dete saznao da to može da bude životni poziv, to mi je delovalo neverovatno. Tako da je neka od mojih prvih stvarnih istinskih želja jeste da budem sportista. Čak ne i neki određeni sport, nego gde me, što se kaže, gde me vetar nanese. Meni je to delovalo previše, u jednom trenutku čak i previše dobro da bi bilo istinu. To što sam posle i uvideo da nije to baš tako trčanje za loptu, mi se je bajno i sjajno. To je onaj moment kad ti neko kaže možeš to da radiš i neko će da ti da novac. Zašto bi neko zašto dao da, novac? Ja, to je bila moja prva impresija. Stvarno, kao je to može da se radi. Kao. Ali dobro, mislim, svi prođemo u nekom trenutku, većina, prođemo tu fazu gde prosto nekako se nadaš, veruješ da možeš nešto da napraviš. Većina shvati relativno brzo da to nije baš tako jednostavno i da nisi za to. Ali mislim da taj proces prolaska kroz sport tokom odrastanja je jako važan za neko zdravo i ispravno formiranje, jer na kraju dana mnoge neke dobre stvari koje povučemo odatle. Za početak, ono, jedna od njih je da nakon tog prvog perioda kad talenat igra veliku ulogu i ti si bolji od drugih zato što si talentovaniji i tako dalje, nakon toga u suštini jedini način da napreduješ je težak i posvećen rad. A to nije nešto što nas obrazovni sistem uči da je bitno. Obrazovni sistem, manje više, svi nađemo neki način da uhakujemo i svi nađemo način da li je to da ono spremamo kad ima najmanje gradiva i prvi se javljamo, što je metoda koju je baš dosta ljudi koji su gosti koristilo, mislim i ja naravno. Ili je to varijanta gde radimo kampanjski i sve ostalo, jer kao čak i da si probao drugačije to da radiš u osnovnoj, srednjoj školi, onog trenutka kad dođeš na fakultet, sve ti se prebacuje u taj režim i više to neko sistemsko znanje, šire znanje, principu, nema neku posebnu vrednost. Jeste, mene, sad kad kažeš za formiranje kao neke buduće ličnosti, mislim da je meni
lično sport tu igrao jednu jako, jako bitnu ulogu. Ta moja želja trčanja za loptom negde je posle prerasla. Ja sam mislio da sam osoba koja voli da se takmiči sa drugima, da voli druge da pobeđuje. To mi je bila neka prva moje, posle sam saznao, pogrešno saznanje, ali ono što je mene privuklo u sportu jeste ta nedvosmisleni rezultati koje ti vidiš sa svojim delanjem. I onda mi je bilo zanimljivo da ja kao futbalu, američkom futbalu, gde god, motosportu, da napredujem i da vidim da ja postajem bolji. Nekako mi u sportu to baš uvijek bilo jedan na jedan. Vrlo je bilo transparentno da li sam napredovao ili nisam. I čak i u nekoj mojej toj poluprofesionalnoj, u životu sam se bavio američkim futbalom, to je moje poluprofesionalnoj karijeri, imam i neke poraze koji su mi mnogo više značili, mnogo su mi draži nego neke pobede, zato što u tim nekim porazima sam video da sam uspeo da dostignem neki svoj nivo, izvukli su iz mene nešto što nisam znao ali da imam, na kraju rezultat nije bio povoljan, ali i isto tako imao sam neke pobede koje su, da kažem, došle su mi onako na tacni, nisam ja bio taj koji je bio zaslužen za njih i nisu mi na kraju, kada se sve gledam unazad, nije nešto što mi je, nisu mi drage, mnogo su mi draži ti porazi jači moji. Pa u suštini to je ono trik sa timskim sportom, je što naučiš da nekada nije dovoljno to što si ti dao apsolutno sve od sebe, što je tebi bio dan, jer vas ima 5, 6, 11, koliko god, da. I ono, dovoljno je trenutak nepažnje jednog da svi na kraju ostvare rezultat koji nije dovoljno dobar. Mislim, naravno, različita je dinamika svakog od sportova i različit način na koji se rezultat menja u toku utakmice, ali u fudbalu je jedna greška jedne osobe dovoljna da upropasti sve. Iako je, ne znam, na svetskom prvenstvu, u nekom ključnom trenutku, to je razlika između nekog ko osvaja prvenstvo i završava 16. Da. To je samo jedna sekunda. Ne mora, obično nije tako, ali može da se desi, može da dođe do toga. A kaži mi, što se tiče tog nekog perioda škole i svega, jesi tu imao neke stvari koje su te ono trigerovale, koje su te zainteresovale, koje su ti bile interesantne kroz taj period? Pa, mislim da tu isto bih mogao da se nadovežem na isto tu neki na izgled moj takmičarski duh. Meni u školi bilo jako bitno da budem dobar učenik. Iako nikada nešto od roditelja mene sad nisu, da kažem, zahtevali i pritiskali me kao je to mora. Nego ja sam volao sebi, eto, da kažem, da postavim te neke ciljeve koje su mi, koji su meni značili, koji su meni bile ta egzaktno merilo, kao je da li ja stvarno napredujem i da li se razvijam. Ali mislim da sam negde u školi isto shvatio to što sam rekao i za sport. Super je biti dobar učenik, nekada, kao što verovatno i ti znaš, nekada ti ocene padnu same, desi se, iako nisi učio, možda i jesi, ali pogodite pitanje, a nekada možeš da učiš sve, propustiš jednu lekciju i da te baš ona, da te ona sačeka. Shvatio sam da na kraju taj rezultat je manji ili više bitan, ali mnogo je suština je šta je to što poneseš sa sobom, to što naučiš. Da li si ti pristupio tome na način na koji ti smatraš ispravnim. Šta god to bilo, nekome je možda veština da nauči da kampanjski reši neke stvari isprava način, i to je super ako je nekog to ispuni, kad to uradi, to je odlično. Ja sam više volio da budem, da kažem, metodičan u tom nekom pristupu i to me ispunjavalo. I mislim da sam tu, da kažem, počeo da učim da je bitnije da stvari uradim suštinski dobro, pa ćemo vidjeti šta će se desiti na kraju kao rezultat. Ima tu dosta sreće kao faktor. To je nešto što sam krenuo da nosim već i u školi, i u srednjoj, i na kraju posle na fakultetu. Kao što si rekao, fakultet je baš onako jedan poseban izazov bio, meni je baš bio odbiljan izazov, jer je to neka
od nas se stvarno zahtevalo da na taj način ako da bi uspeo da ostvariš neki, da kažem, uspeh, moraš da stvarno da radiš svakodnevno, da radiš na sebi, da radiš na svojoj veštini, pogotovo što ja sam otišao na E2, na FTN, ja pre toga nisam imao nikakvog dodira sa programiranjem i sa inženjerstvom kao takvim. I to mi je bilo baš onako jedan totalno novi svet. E sad, mislim, FTN, imali smo par gostiju koji su pričali i ja znam dosta ljudi, drugara, kolega iz Novog Sada, Vojvodine generalno, koji su se opredelili za FTN i on je uvek imao poslednjih recimo 15, možda i 20 godina, imao jako dobru reputaciju u smislu, naravno, ne može ni jedan fakultet biti aktuelan sa onim što se dešava, ali da zapravo prilično dobro prati to sve, da ima jako kvalitetne ljude, asistente, da ima dosta nekih i laboratorija i svega koje rade neke sjajne stvari. Ja sam vremenom i upoznao neke od tih ljudi i bio bukvalno oduševljen kako su iz nekih od tih laboratorija i projekata kasnije izrasle firme koje rade neke sjajne stvari. Ali taj moment neke, sa jedne strane, aktuelnosti toga svega i posvećenosti, ona kritična masa nekih ljudi koji svašta nešto rade tu. Znači, u suštini ti realno ne moraš da izađeš s fakulteta da bi našao multidisciplinarni tim sa kojim ćeš da radiš, što je u principu retko. Ali mislim da je to možda i taj moment vrlo neobične za naše uslove organizacije FTN-a kao jednog fakulteta na kome su ti svi neki specifični smerovi, dok je to u Beogradu 10 različitih fakulteta koji nisu blizu jedan drugom. Neki jesu, ali u principu ako si upisao, ne znam, mašinac, ti se nećeš sretiti sa ljudima koji su upisali građevinu i nećeš imati kontakt sa njima, osim možda kroz neki noćni život, clubbing i sve ostalo, ali u principu nećeš biti upućen na to da sarađujete, dok ovde to malo drugačije. Prvo, ajde, pre nego što dođemo do samog FTN i svega, a što si se ti uopšte opredelio za to? Kako te, što te to povuklo? Obično ljude povuče jer je to već nešto što rade, pa kao, ok, ajde, nastavljamo dalje, hoću malo strukture u mom ludilu, pa ću da idem tamo da studiram. A što ti? Da, meni je to je meni i slično pitanje mi je postavila i moja profesorka informatike kad me pitala, tamo pred kraj četvrtog razreda srednje škole, kad me pitala, Rasko, šta ćeš, gde ćeš, koji ćeš fakultet da ideš, ja sam tad već bio odlučio i kad sam mi rekao, ona je bila malo, pa dobro, znaš, najveći moje neke, da sam ja to radio, to samo toliko da dobijem ocenu koju sam želeo, ona kao, pa možda malo, znaš, pogledaj da možda ima nešto drugo što te zanima. Razlog zašto sam ja izabrao FTN i to kad sam uvideo to, baš nisam imao nikakvu, da kažem, dilemu, ali nešto što je mene moj otaca i dan danas me uči jeste rešavanju problema na način da ti razumeš esenciju stvari koje pokušavaš da rešiš, da stvarno razumeš njihov bit i razlog zašto se nešto dešava na neki određeni način. To može da se primeni na razne stvari, može da se primeni u mašinstvu, može da se primeni u zanatstvu. I ja sam tražio kao srednjoškolac, pokušavao sam da nađem neku struku gde bih ja mogao to da primenim. Moja tetka, srećom, je softverski inženjer već tada bila i u razgovoru sa njom sam video se meni otvorio jedan svet koji do tada uopšte nisam znao da je takav, šta znači softversko inženjerstvo. I uvidio sam da to razumevanje stvari i na kraju dizajniranje, postavljanje nekih sistema u softveru je jednostavno manje više beskonačno. Možeš beskonačno da zabrljaš, ali možda nekad i napraviš nešto dobro. I to je razlog zašto je meni to, uopšte nisam imao dilemu, čak i ako pre toga nisam stvarno nikada nešto posebno kodirao. I otišao sam na FTN sa ciljem da naučim te neke osnovne principe inženjerstva kodiranja, jer sam mislio, i mislim da nisam pogrešio, da će mi to pomoći da rešim neke probleme koje ne mogu nužno budu vezano za sam software. Tako da, eto, to je bila neki moj razlog. I baš stvarno, kada sam uvijek, čak su i meni roditelji isto malo preispitivali, pošto nisam nikada nešto posebno pričao o tome,
ali uopšte nisam imao dilemu kad sam spoznao kako to funkcioniše. I kao što sam rekao, na stvarno mi nije bilo baš lako na FTN-u, gde se onako odmah kreće sa, se dobro sećam, odmah smo krenuli sa CEO i programiranjem. I morao sam stvarno tu dosta da hvatam priključak. Ali da se nadovežem to što si rekao za FTN, ono što se meni jako svidelo i mislim da sam se tu poklopio sa tim fakultetom, jeste FTN stvarno pokušava da drži korak sa industrijom, što je fantastično, ali mislim da i dalje suština onoga što, sa čime studenti izađu sa FTN, jeste osnova i razumevanje nekih osnovnih principa rešavanja problema. Tehnologije dolaze i prolaze i to je, mislim, nešto što i pogotovo sad je sve teže i teže, i obrazovne institucije jednostavno ne mogu da, uvek će izgubiti tu trku. Ali ono što je jako, jako bitno i vredno jeste da se, po meni barem, da se studenti nauče tim nekim osnovama. Posle, na te osnove, kad dođe bilo koja tehnologija, to ide onako dosta lakše. I mislim da potencijalno može biti čak i zamka da ako fakulteti i obrazovne institucije prestanu to da rade sa ciljem da drže korak sa tehnologijama, na kraju će studenti izlaziti sa fakulteta bez tih osnova i to može da bude problem u rešavanju i na kraju dana napredovanju. Jer da li sad jedan dan neko radi JavaScript, za 4 godine će možda raditi, ne znam, Python, to možda nije bitno. Da. Ima dosta slučajeva gde prosto ljudi koji imaju veliko iskustvo i rade na pozicijama u firmi koje su takve da od njih zahtevaju da budu cutting edge, da se nekoliko puta tokom karijere prekvalifikuju u smislu tehnologije na kojoj rade. Znaš da je to proces od 5 meseci, 6 meseci, da se ti uhodaš, da možeš da nešto radiš u novoj tehnologiji, ali kao, pa dobro, neko treba, daćemo čoveku kome treba 6 meseci, a ne nekome kome treba 2 godine da to nauči, jer prosto tako je. Manje više sve je isto. Yes. I taj moment, što ti kažeš, taj inženjerski mindset koji dobiješ i to što ti software nudi, sve te stvari i u hardveru funkcionišu na isti način, a moraš da ga napraviš. Moraš da ga napraviš, da probaš, pa se nešto slomi, pa se nešto zaglavi. Pa. Ovde kad se zaglavi, pritisneš dugme restart i kreneš ponovo i u principu nemaš ništa preterano komplikovano i zahtevno, osim činjenice da treba da imaš računar i znanje. Znaš, kaže, najbanalniju stvar da treba da napraviš, pa ti treba radionica, ali ti ne treba ništa. Tako da jeste to otvorilo mnogima taj, da kažem, inženjerski priliku da budu deo nekog inženjerskog sveta, ali isto kao što imaš ljude koji su u istoj oblasti, bilo da, ne znam, građevina, elektrotehnika, šta god, imaš ljude koji su inženjeri, imaš ljude koji su tehničari, tako isto i u ovom našem poslu, ja. Imaš mnogo ljudi koji suštinski nisu i nikad neće biti neko ko može da isprojektuje kompletan sistem, oni mogu da urade, da iskodiraju jedan deo koji je razumljivo, predvidljivo kako funkcioniše, gde imaju specifikaciju, odnosno, što ja volim to da napravim poređenje, oni su super da lepe pločice. I to treba, zato što neće ti inženjer lepiti pločice, ali prosto znaš od koga možeš da očekuješ da je arhitekta koji može napravi neki kompleksan sistem, a ko je tu samo da uradi neki deo posla na početku, i taj što pretenduje da bude arhitekta lepi pločice neko vreme, naravno. I mora da prođe kroz to, jer to je jedini način da ti zapravo razumeš neke stvari. I sad kaži mi, ti si znao si šta želiš, ušao si u tu priču, kaže da je bilo baš jednostavno na početku, ali kako su ti se otvarale dalje prilike, vidici, šta je bio neki naredni korak, kažem, o kome si već krenuo tokom studiranja da razmišljaš? Pa ono što je meni došla kao, ja mogu da kažem kao ideja, ali možda više kao potreba, već na nekoj drugoj, skoro trećoj godini, razmišljao sam da bi bilo dobro da iskusim i neki drugačiji način
obrazovanja. Teo sam da odem, što naši ljudi kažu, napolje, da vidim, da steknem i to neko iskustvo. Pogotovo, baš mi je bila želja da odem u Ameriku, jer znam da je tamo obrazovni sistem dosta drugačiji, imamo pristup nego u Srbiji. I to mi je pošlo za rukom i ja sam svoju četvrtu, ili kako oni kažu, seniornu godinu, proveo u Americi na Univerzitetu Missouri, čitavu godinu. I tamo sam imao priliku, oni jako puno pažnje posvećuju praktičnom načinu rada. I dosta daju studentima jako puno slobode. Plastičan primjer, u Novom Sadu kada dođete na vežbe, tačno se zna koji se editor koristi i koje biblioteke, sve je manje više tu spremljeno za kodiranje kuca. U Americi kad dođete na vežbe, niko vam ništa ne govori, niko je editor će da koristi, niko je okruženje. Eto, kažu, čak smo imali jedan predmet gde su preporučivali C++, ali mogli ste i Java manje više. Napravite, treba da se uradi to i to, idite pa radite. Pa onda tu se susretneš sa nekim potpuno drugačijim problemima, gde ti treba od zadatka koji je dve nedelje, treba nedelju dana samo da setapuješ svoje okruženje, da bi uopšte mogo počneš nešto da radiš. I tu najviše i vremena i napora uložiš, što kasnije se vidi tako izgleda obično ovaj rad. Realan život. Realan život, da. Tako da mi je to bilo jako, jako interesantno. I još jedno iskustvo koje je meni bilo da su većina profesora koje su tamo predavali imaju jako veliko iskustvo u samoj industriji. Oni su profesori, manje više su se penzionisali iz industrije, pa su to uzeli kao penziju sličnu koju si ti razpominjao. Tako da bi to bilo jedno fantastično iskustvo u tom akademskom smislu i u nekom, da kažem, mom nekom razvoju ličnosti. Morao sam da se susretnem sa nekim, izašao sam iz neke komforne zone i morao sam da se uklopim u neko novo društvo koje priča jezikom koje je, ok, ja znam, ali njima je maternji, meni nije. I onda sam shvatio da neke sitne stvari mogu da predstavljaju problem. Na primjer, ispričati vic na engleskom uopšte nije lako, jer pogotovo ako sediš u grupi gde su svi, kojima je svima to maternji jezik, pa znamo svi kako izgleda loša ako vic ne prođe dobro. Tako da je to je bilo isto jedan veliko iskustvo za mene u tom nekom smislu, pogotovo izmeštanje iz te komfortne zone. A američki fudbal? Da, američki fudbal u svom tom mom trčanju za loptom, tako da kažem, američki fudbal je sport koji je meni onako prirastao k srcu najviše. Krenuo sam da se bavim sa tim, mislim ako to uopšte može da se poistoveti sa bavljenjem američkim fudbalom sa 13 godina, ja sam na nekom forumu našao da postoji grupa ljudi koji se bukvalno dobacuje jajastom loptom kod Spensa i to je bio moj početak bavljenja američkim fudbalom. Ja sam to obožavao bez obzira što je to sve izgledalo tragi komično na početku. Mi smo polako kako je vreme išlo i liga i sport u Srbiji napredovao, pa smo kroz par godina imali, se dobro sećam, skoro tri lige američkog fudbala. To je nešto što je onako imalo dosta lep, uzelo je lepog maha. I pre Amerike sam igrao intenzivno fudbal, uklapao sam ga sa fakultetom i pa nisam u stvari imao ostale obaveze. Imao sam fakultet i fudbal, to mi je bila glavna. A život će da sačeka. Život će da sačeka, baš. Baš to. I mislim da mi je američki fudbal onako baš bila jedna ozbiljna škola, jer je pored onog figurativno što ljudi kažu kada te neko obori pa moraš da ostaneš u američkom dolu, te stvarno ljudi udare i imaš ukus, često imaš ukus zemlje u ustima i moraš da nastaviš posle toga da funkcionišeš. Imao sam i pokušaj da kažem da igram na koleđu, međutim zbog, ironično zbog administracije i dokumentacije nisam uspeo da dobijem dozvolu, međutim kad sam se vratio sa koleđa iz Amerike sam nastavio da igram u Srbiji i
tu sam, da kažem, počeo da se bavim tim na poluprofesionalan način. Radio sam, imao sam posao u Novom Sadu i igrao sam ovaj fudbal i to je bilo baš kao što kažeš, bukvalno život u tom trenutku, nije postojao sem posla i fudbala. To je bio baš jedan zanimljiv onako period gde sam ja slobodne dane koje sam imao u tom trenutku nisam koristio za odmor, nego za pripreme. I onda se ja sa slobodnih sa odmora se vratim poluživ. Ali taj moment gde, ovaj, ne znam kako to ide u američkom fudbalu, verovatno je slično kao, kao u košarci, da ti kada dođeš tamo, ako si igrao nešto, onda tu prvu svoju sezonu u na koleđu si redshirt, ne možeš da, da igraš. Da. E sad kad dolaziš kao senior, onda imaš jednu sezonu, pa da. Je to malo problem. Da. Kad dolaziš na prvoj godini, nije, nije bitno. Imaš još tri, pa igraćeš dve, jedno ćeš otići na kraju možda u profesionalnu neku ligu, nešto. Ovaj, ali to, nosi, nosi niz problema sa sobom, ali bar imaš neku kulturološku spojnicu sa, sa ljudima koji su tamo. Iako možda nisi mogao da igraš, mogao si da se družiš sa tim ljudima, da gledaš, da učiš, da, da vidiš sve to. I generalno za, za razvoj američkog fudbala kod nas, koji jeste eksplodirao poslednjih 15 godina ovdje, to je stvarno jako lepo. Jedan od glavnih razloga je što su dolazili neki ljudi da nas uče te stvari. Jer kao koliko god da ti želiš da, da učiš kroz YouTube i sve ostalo, neko ipak mora da ti pokaže nešto. I sreća, bilo je dosta naših koji su išli na, na koleđe, donosili neko znanje odatle, ali bilo je i tih profesionalnih igrača koji su dolazili ovde, bukvalno i ovde i po svetu, išli u misiju širenja i trenera i igrača koji su prosto ono, ubrzali taj proces sigurno nekoliko desetina godina. Da. Pa smo mi došli do toga da, ok, u poređenju sa američkim ekipama nismo konkurentni, ali u poređenju sa nekim regionom i sve ostalo, svašta nešto se tu interesantno dešavalo i naši klubovi su osvajali regionalne lige, bili dobri na evropskom nivou i, i sve što ustoji. A to nije baš čest slučaj sa sportovima koji pre 20 godina nisu postojali ovde. Jeste, mi imamo, kako je jedan trener, jedan od prvih trenera koji je došao u, u Srbiju, kako je rekao da mi sa ovih prostora imamo jako dobre fizičke predispozicije za, za taj sport. Ono što, se, što sam ja video i možda da kažem highlight motiv svog mog iskustva sa, sa, na koleđu i američkog fudbala jeste što u Americi jako, jako puno, 90% fokusa jeste na ljubavi prema igri. I college scouti i profesionalni scouti, ono što najviše gledaju kod igrača, jesu te, naravno, video snimci, kako je neko igra, statistika, sve je to bitno. Međutim, ono što glavnom što, što pokušavaju da vide jeste da li ta osoba istinski voli igru, da li on voli da izađe na teren. Mora da ispunjava sve one osnovne uslove, da se kvalifikuje za to da ga neko gleda dalje, tako je. Ali taj moment, ona emocija je, je decider na kraju. Tako da. Je, naj, najbitniji. I bio je jedan primjer, je, ja se sećam toga, to je baš bilo na početku razvoja američkog fudbala u Srbiji, gde je neka srednjoškolska ekipa iz Amerike je igrala sa, ja ću sad možda porešiti da je bila reprezentacija Nemačke ili Britanije, neke evropske zemlje u kojoj je američki fudbal sigurno već 20-30 godina dobrano postojao, i ta srednjoškolska ekipa čak nije bila iz neke prve divizije srednje škole, gde, gde su deca, klinci, jednostavno rečeno, obrisali pod sa odraslim ljudima. I, i dosta se analizirala ta utakmica, kako se to desilo, su odrasli ljudi od 23 do 30 godina, mnogo fizički snažniji, i kako nam je rekao jedan trener, jeste, ali ta, ta deca žive za to što rade. Oni ne mogu da dočekaju da izađu na teren, i kad su izašli na taj teren, ne postoji ništa na ovom svetu sem te igre. I kad se gleda snimak te utakmice, stvarno je impresivno. Ti ljudi, ti, ta deca, to nisu ljudi, igraju neverovatno, ali to je zato što nemaju neki veliki plan, da kažem, rezultat, ne, njima je igra glavna,
glavna stvar. To mi je neka jedna od stvari koja mi baš onako meni bilo otkrovenje u Americi u tom sportskom delu koji sam imao prilike da... A kaži mi, jedna vrlo bitna stvar za svaku koji je išao i imao neko iskustvo tamo sa studiranjem, radom i sve ostalo, je i taj deo upoznavanja ljudi. Da ti, okej, ovde upoznaješ ljude jer prosto delate iste interesovanje i sve ostalo, ali nije baš sistem dizajniran tako da ti nešto upoznaješ ljude. Ti ih upoznaješ jer delite iste amfiteatre, na ista mesta idete na užinu, na ista mesta idete na vanškolske aktivnosti i sve ostalo i prosto, ono, prirodno je negde da se krećete u istim krugovima i da ćete se upoznati i sve to. Ali nekako mi se čini i iz iskustva i razgovora sa prethodnim gostima, pošto ja nisam imao iskustva studiranja u Americi, logično, da je tamo sistem mnogo više dizajniran da budete upućeni jedni na druge, da zajedno radite neke stvari. Ima to i kod nas da ti dobiješ da radiš zajedno projekat sa nekim, ali to se uglavnom svodi na to da jedna osoba uradi sve, svi se potpišu i da se mi dogovorimo međusobno, da je najbolje da ta osoba uradi sve jer je ona u tome dobra, a da tamo zapravo to, imaš i dosta kompleksnije zadatke, projekte koje radiš i koje suštinski ne može da radi jedna osoba jer zahteva multidisciplinarno znanje, a i da je prosto cela postavka sistema takva da te osposobi koliko je to moguće, da se otvoriš, da upoznaješ ljudi, jer kao na kraju dana zavisi od struke, od svega i od fakulteta i okruženja, ali to je najveći kapital koji ćeš da poneseš dalje. Naučit ćeš ti nešto da bi završio, moraš naučiti, nije sporno, ali to su ljudi koji će ti otvarati vrata na početku karijere, to su ljudi sa kojima ćeš krenuti u neke priče, to su ljudi s kojima ćeš možda kasnije u karijeri se ponovo setiti i krenut ćete zajedno da radite nešto, jer kao znate se iz tog perioda. No. Znaš, mi je često, baš sam ja pre par godina imao tu situaciju, nešto ono, matura, 20 godina, osnovna škola i to sve kao, pa eto, mi se znamo, mi smo prijatelji, to sve kao, ljudi, ne znamo se, mi se 20 godina nismo videli, ja to što sam bio pre 20 godina, ja nemam veze više s tim. Mislim, sećam se tog klinca, bio je super, svaka mu čast, ali kao, ja nemam ni jedan više, ono, ni jedan stub mindseta tog klinca ili znanja ili bilo čega više ne postoji u mom životu, jer jednostavno 20 godina. Da. Dok kad se to dešava na nekom fakultetu i u tim nekim već zrelim godinama kad si formiran, mnogo je drugačije. Da. Znaš, ti tad već znaš šta hoćeš da budeš kad porasteš. Ti si došao da pokupiš sve što ti treba da bi bio to što hoćeš da budeš kad porasteš. Neke stvari si već krenuo da radiš. Si mnoge dobre priče počnu na fakultetu, fakultet se ni ne završi, jer te priče preuzmu sve i odu dalje. Dakle, kako je to bilo kod tebe? Mislim da si pogodio suštinu, jako bi sažeo šta je meni boravak u Americi doneo, a to je baš to veština da upoznaš različite ljude, da se snađeš u nekom, da kažem, tom trenutku nepoznatom okruženju. Ali doći do toga da se vratim na ovo što si rekao, to mi je zanimljivo, mislim da je to višeslojno u američkom obrazovnom sistemu, konkretno za projekat koji si rekao, kada se da grupi ljudi. Meni je to na početku bilo čudno da je to toliko po automatizmu da krajnja ocena koju grupa dobija jeste naravno rešenje koje se donese, ali se ocenjuje i koliko je, kakva je kohezija grupe. Ako se desi da neko dođe i samo ta jedna osoba prezentuje najbolje rešenje ikada koje je doneo neko za taj zadatak, i ako profesori primete da ovo, na primjer, troje ostala grupa, da jednostavno tu su nemi posmatrači, ta grupa ne može da dobije dobru ocenu, jer to nije suština. Opet na kraju pravim paralelu sa onim rezultatom. Da, jesi ti možda pobedio, ali kako, to nije ispravan način da dođeš do toga. I to je u nekom, da kažem, akademskom sistemu kod njih vrlo jasno. Međutim, i u ovom nekom
da kažem, socijalnom delu, to što si rekao da su ljudi upućeni jedni i jedni na druge, obično, i sad naravno ima i koleđ univerziteta u Americi koji su u gradovima i oni žive potpuno neki drugi život, ali jako puno koleđa univerziteta je u nekim malim izolovanim gradovima. Naprimjer, univerzitet na kojem sam ja bio, Missouri, je između Kansasa i St. Louisa u gradiću koji se zove Columbia i koji van tog kampusa stvarno jedva da živi. Manje više, to je univerzitet okružen nekim brdašcima i poljima kukuruza. I ljudi su stvarno usmereni jedni na druge. Međutim, to je napravljeno na taj način da ti možeš da odeš na koleđ, da sediš u svojoj sobi, da ideš na predavanja, da završiš i da se vratiš u svoju sobu. Ako pojedinac ne napravi, da kažem, izlazak, napravi taj korak, to može da bude jako, da kažem, može da bude totalno neko kontra iskustvo. Ima jako puno ljudi na koleđu koji odu i vrate se kao totalni usamljenici. Jer nisu napravili tu barijeru, taj korak, kao ajde da vidim da odem možda u, ne znam, u studentski centar, da odem možda na teren, da probam da upoznam nekoga. To na koleđu, ako osoba ne napravi taj korak, to je jako loše. Znači, on bukvalno ostaje učavoren, nikoga neće vući za ruku. Međutim, ako osoba uspe da napravi taj korak i krene da se, da kažem, to na engleskom što kažu, krene da radi na svojem networkingu, to je jako, jako postoji pregršt opcija i otvara se jako, jako puno mogućnosti. Ono što se meni desilo jeste da sam ja posle par meseci, pogotovo imajući u vidu da sam bio senior 4. godine, sam vidio da od fudbala nema ništa, čak i da ja dobijem te papire, ja ne mogu da se uklopim u napade, ne mogu da naučim igru, za me treba 3-4 meseca, sezona se već tad završava. I ja sam vidio da od toga nema ništa i ja sam se okrenuo nekim drugim stvarima i mogućnostima i radio sam, da kažem, upoznao sam ljude na kampusu i upoznao sam jednu grupu momaka koji u tom trenutku osnivala jedno bratstvo na kampusu i vidio sam da je to jedna jako dobra i lepa priča. A tu dolazi na scenu taj deo da si ti u tom dobu znaš šta hoćeš, šta želiš, imaš neke svoje moralne norme i profesionalne, naravno da nisi još tu, još si zelen, treba da ih učiš, ali znaš otprilike kako bi to trebalo da izgleda. I ta grupa ljudi je meni izgledala da deli neke moralne norme sa mnom i da kažem, tu sam imao prilike da upoznam i da radim neke jako, jako zanimljive stvari, projekte sa ljudima koje sam upoznao, koje pre nikad nisam znao, koje sam tu upoznao, s kojima sam ostvario neki odnos. Opet i tu je bilo svake nedelje, da kažem, trebalo je možda nekad reći nešto ispred veće grupe ljudi, što do tada je meni bilo užasavajuće, potpuno. Jer ti si inženjer. Jer ja sam inženjer, tako ja sam, ja pričam kao sa, pričam sa kompjuterom. I to su neke iskustva koje mene i dan danas nose i drže. Nisam bio u bratstvu nikad, ali gledao sam dosta filmova, deluje jako zabavno. A šta to još je, postoji osim toga što je zabavno? Jer kao, znaš, jedna stvar su žurke i sve što usto ide, ali čemu zapravo služi bratstvo? Šta je ideja toga? Da, to je kao i dosta stvari sa filmom, je, da kažem, film uzme ono nešto što je neki, da kažem, detalje koji mogu biti zanimljivi. Jeste, bratstvo imaju prilika, da kažem, da okupe jednu grupu ljudi koja, naravno, mladu grupu ljudi koja, naravno, da voli da se zabavlja. Međutim, ono što smo mi radili jeste pre svega neka filantropske događaj gde smo pomagali raznim ustanovama od dece sa autizmom do nekih staračkih domova. Imali smo razne te neke, da kažem, projekte, podizanje sredstava i svesti o nekim bolestima, tako da smo bili baš usmereni ka tom filantropskom radu. I on kao takav, pogotovo za zelene studente, nosi jako, jako puno izazova organizacionih, idejnih i tako dalje i tako više. Bratstva obično imaju, to je jako liči na, imaju kao ministarstva, pa imaš neko koji je predstavnik za sport, za filantropiju, za organizaciju i tako dalje i tako dalje. I to je isto bilo zanimljivo iskustvo, samo organizovanje jedne grupe ljudi. Nas je u tom trenutku bilo, ja mislim, 40-ak, 50-ak, tako da i treba organizovati te ljude da mogu nešto smisleno
da rade, da to ne bude jedna razularena gomila. Što se banda klinaca. Da, banda klinaca. I sad kad to kažeš, to je stvarno, to jako lako ode u tom smeru. To jako lako postane banda klinaca, jer su klinci još neoformljene. Entropija je neumoljiva. Tako je, baš to. I neretko se dešavaju ti, to su bratstva koje se zatvaraju na kampusima, jer izgube smisao. Neko ko misli da je suština te grupe ljudi da organizuju žurke, oni vrlo brzo odu u nekom smeru koji nije povoljan, tako da ga nazovem, blago. A kaži mi, pričamo sve vreme o tvojim studijama i svemu što je išlo, a vezano je za to, ali suština tih studija jeste da tebe osposobe da možeš da radiš posao koji želiš. Da. Koje je bilo tvoje prvo radno iskustvo u industriji? Kako je došlo do toga i šta je bilo u pitanju? Da, moje prvo radno iskustvo je došlo potpuno, da kažem, slučajno, što se u mom slučaju pokazalo kao ono, pravilo. Svaki sledeći put posao je totalno bio nešto neplanirano. Ja sam se tad bio vratio ili sam bio pred vraćanjem sa koleđa, čak u tom trenutku još uvijek nisam ni diplomirao i u nekoj Facebook grupi sam video da neka grupa momaka koje sam poznao iz viđenja sa FTN traži nekog studenta koji bi radio. Ja sam u to ušao prepun samopouzdanja, nošen, da kažem, optimizmom sa koleđa. I to mi je bilo jako zanimljivo iskustvo, radili smo u Sloveniji, u Sloveniji sam na tom poslu proveo nekih skoro godinu dana i mi smo tu razvili neku, naravno, u to doba popularnu socijalnu mrežu, svi su imali svoje socijalne mreže. Pričamo pre 10 godina. Jes, tako je, da. To je taj period. To je taj period socijalnih mreža. Meni je to bilo zanimljivo iskustvo zato što sam shvatio da koliko god naporno radio i trudio se, ne mora znači da će na kraju da proizvedeš nešto korisno. Čak suprotno, ako nemaš neki viši cilj, ako nemaš neki suštinski razlog, šta pokušavaš da rešiš? Ako to nisi jako, jako dobro preispitao i razumeo i bio kritičan prema toj ideji, velika je verovatnoća da ideš u propast, da kažem, ili onako da kažem najbolje rečeno neuspeh. Nismo ništa uradili sa tim, naravno. Vrlo brzo smo uvidjeli da toga nema ništa i opet kažem, slučajno sam dobio poziv od mog bivšeg asistenta sa FTN-a da oni imaju neku otvorenu juniorsku poziciju u Novom Sadu i u render tekstu. I tamo mi, da kažem, prvi put sam se stvarno susreo sa ozbiljnom industrijom imao sam prilike da radim sa ozbiljnim inženjerima. Asistent Nebojša Stričević sa kojim sam radio i koji mi je bio neformalno mentor. Mislim da sam u njega naučio jako, jako, jako puno kako to u stvarnom životu funkcioniše. Šta su stvari koje su bitne i kako bi trebalo da se pristupa rešavanju problema. I generalno u tom trenutku ceo taj kolektiv je bio jako, jako pozitivan za mene. Onako bio sam kusunđer, upio sam sve živo što sam video i mogao. Tako da, eto, baš sam onako krenuo sam katastrofalno, baš onako divljačkom skoro modu, gde sam onda iz toga prešao u neki potpuno drugi način i pristup radu sam imao da vidim. I mislim da mi je taj, da kažem, prvi ozbiljan posao onako baš i usmerio u pravom smeru u mojoj dalje profesionalnoj karijeri. Znaš šta, ja mislim da su oba iskustva bila jako važna, zato što prva stvar koja se dešava je da ti dolaziš negde gde si ti, što kažu, najpametniji. A nisi. Ali nema niko drugi, pa sad moraš ti da rešiš sve probleme. I ti ćeš da ih rešiš najbolje što umeš i možeš, ali ćeš za 5 godina da shvatiš da je većina toga bila bez veze. Da. Ali ti treba da prođe 5 godina iskustva i svega. I ono,
važno je da uđeš u nešto što je kompleksno, važno je da vidiš šta stvarno možeš, da ono porasteš za tih godinu dana nenormalno, jer moraš, jer zavisi od tebe, ali onda nije loše da uđeš negde gde ima strukture i gde to gde si ti sad stvarno ono, otvorile su ti se sve čakre, sve si spreman da upiješ, da imaš od koga, da dobiješ neku strukturu. To je ono što često kažu čak i za neinženjerske poslove i sve. Kreni u neko divljaštvo, a onda otiđi u korporaciju dve godine, ima mnogo dobrih stvari koje će da ti donese. Da li si čovjek koji tu treba da ostane ili nisi, nije važno, to je individualna stvar. Ali doneće ti, čak i ako si ono deep down inside preduzetnik, doneće ti neke dobre stvari, jer ćeš videti kako radi sistem koji radi. Yes. I koji ne zavisi od tvoje pojedinačne genijalnosti. Ti možda doprineseš, ali čak i ako si ti idiot, sistem će i dalje da radi. Dobre. Naravno, firma u kojoj si ti bio nije bila velika firma u tom nekom smislu. Ona imala relativno mali tim sjajnih ljudi koji su pravili jako dobre proizvode. To je neki model koji ja lično vidim kao jedino pravo rešenje za nekakav napredak ove naše industrije. Mi sad rastemo kroz outsourcing model i to je u redu u smislu neke ogromne masovnosti i svega i mislim, koliko god na momente mene to nerviralo, jer ne mislim da dete koje ne zna ništa treba da ima 2000 evra startnu platu u Beogradu, ne mogu da kažem da mi je žao što sad ima 50 ili koliko hiljada ljudi koji imaju dobre plate. To je divno i ne moraju ljudi da prolaze stvari koje su prolazile generacije pre i da kažu, ne mora niko da prođe hiperinflaciju. Mi ćemo da objasnimo kako izgleda i niko ne mora da je prođe. I nadam se da neće. Ali taj model zapravo gde ti imaš firmu koja broji 20, 30, 50, 70 ljudi koji rade nešto je zapravo jako dobra stvar. Posebno ako imaš proizvod ili više proizvoda. Ako ima više proizvoda, može bude i veća firma gde su timovi takvi, da kažemo, relativno mali. I tu zapravo uz dobru organizaciju, dobru selekciju svih tih ljudi, jer kad imaš 30 ljudi, svaki čovjek je važan. Jeste. Kad imaš 700 ljudi, ni jedan čovjek nije važan. Možemo mi da se pravimo, nije ni jedan važan, jednostavno, tako je. Ako stvarno biraš te ljude, to znači da si izabrao i napravio okruženje u kome će ti koji nešto više znaju biti spremni da to podele, jer se ne osjećaju ugroženo u bilo kom smislu, vide da je osoba koja je došla, koja je mlada, ne zna, da je to njima ispomoć, da oni bolje rade svoj posao, a sa druge strane i ta mlada osoba se neće osjetiti prepuštena samoj sebi i slučaju i sve što ustoji. To je nešto što mi smo imali par nekih predavanja na fakultetima. Ja pokušavam to da i kad me pitaju ovako, da kažem u nekom opuštenom okruženju, gde da, na primjer, studenti često pitaju kako šta misliš, koja firma je dobra. Mislim da je to sad što si ti rekao, suština nekog prvog posla, jeste da ljudi uvide koje je to okruženje. Ono nekad može da bude tim od 5 ljudi, nekada može da bude velika firma od 50-70 ljudi. Čak mislim da i tu nekad nema pravila. Osoba može dođe u vrlo toksično okruženje od 5 ljudi, da bude katastrofa. Ali neki kolektiv koji će, baš to što si ti rekao, koji će mladoj osobi pružiti jako puno nekih smernica da se oformi kao da napravi neku osnovu, neke temelje. I onda na tome može da se radi. Ja imam jako puno kolega, nažalost, sa fakulteta koji mislim da su promašili taj prvi posao. Da kada se ode u neku, da kažem, previše specifično okruženje, na primjer, ti ćeš sada radiš bagove u tom i tom sistemu, kada si ono jedan mali šraf, nikada se na tom prvom poslu onda ne može otići u širinu, što je, mislim da je pogrešno.
jer onda se kasnije sužavaju jako mogućnosti i potencijalne opcije za menjanje i posla. Kraj dana danas je svet postao jako mali. Ako se neko osoba napravi dobre temelje, moći će da bira u život. To će da radi iz Mongolije, iz Grčke, u Švedsku, gde god manje više. Ako ima tu osnovu, može da se prilagodi. Ceo svet može da bude kancelarija, pogotovo sad, to je jedan trend. Da, mislim, naročito nakon korone i oni koji nisu želeli da imaju remote i hibridne ove, radnike su došli u situaciju da prosto to je postalo prirodno i normalno i to je to. Nisam ljubitelj, ima svoje dobre strane, ima svoje loše strane, ja mislim da je neki miks možda nešto što je optimalno, jer ovaj, ne može ništa da zameni ručak sa kolegama na kome popričate malo o problemima i kako ih rešiti, jer kao to nije nešto što ćeš neformalno uraditi na Slacku, Zoomu ili bilo kom od alata, jednostavno nećeš to ćeš uraditi na pauzi za kafu ili na ručku ili na čemu god, na pivu, ali dobro. To je jedan problem, sad izvinite što prekidam, to je jedan problem koji ja mislim da će industrija polako morati da rešava. To što si ti rekao uopšte nije zanemarljivo, to nije stvar koja treba da se gura ispod tepiha i mislim da to čak i ljudi koji su obožavaju rad remote, takođe imaju potrebu za tim. Posle nekog vremena se uvidi to kao, e pa bilo bi super da se vidimo nekad, nedostaje nam to. Tako da je to neki problem koji ja mislim da se sada javlja i bit će zanimljivo vidjeti kako će to da se reši, na koji način, a da se opet ne izgubi ta fleksibilnost tog hibridnog načina rada koje definitivno ima svoje benefite. Znaš kako ja to vidim? I kroz neko lično iskustvo rada na nekim kompleksnim projektima, a i, kažemo, iz razgovora sa kolegama i to sve. Kad je došla korona, niko nije bio spreman na to. Gotovo niko, ali vrlo brzo su svi postali spremni. I zapravo, sve one stvari koje su bile isplanirane, unapred dogovorene, sve one su se desile. Znači, to što smo se mi nekad negde dogovorili, imamo za narednih 6 meseci u pipelineu šta treba da se radi, to se dešavalo, to se i to nekom ok dinamikom, normalno, ajde, možda je bilo malo usporeno, jer si imao situaciju da neko radi, onda 2 nedelje je u autu, jer je 2 nedelje u autu, a neki, nažalost, i duže i sa većim posljedicama i tako dalje. Ali generalno, stvari su se dešavale i sve je bilo ok. Isto tako, ljudi koji su godinama radili zajedno su savršeno funkcionisali dalje. Ali imaš taj jedan problem, što kad treba nova kompleksna stvar da se radi, nemaš taj ekosistem u kome si navikao da to prodiskutuješ, rašaniš, dogovoriš, nemaš te okolnosti, jeste svako na vikendici, kući, gde god, ne viđate se. I druga stvar, novi ljudi koji uđu, u suštini nikad ne postanu, mislim, zavisi naravno od firme do firme i okolnosti, ali mnogo teže postanu deo toga i osjećaju pripadnost i razumeju se sa kolegama. Ti ih vidiš onog trenutka kad se oni pojave na Teamsu, Slacku, čemu god, ti ih vidiš kao sredstvo, ne vidiš ih kao osobu. Imaš novog juniora, dobro, daj mu, nek radi nešto. Ok, a ti nisi seo sa njim na pivo da popričaš, da vidiš koju muziku sluša. Niste otišli zajedno na utakmicu, jer toga nije bilo. I ta osoba nije postala deo tima u punom smislu. Ta osoba će mnogo lakše da ode, jer kao da nije ni deo nečega. A i tim neće moći da napreduje i raste, jer postoji taj ono neki prirodni tok stvari da ljudi odlaze. Ti ljudi koji su odlaze su bili integrisani u community. Da. Novi ljudi koji dolaze, povećava se headcount, ali se ne povećava community. I jednostavno, kroz period od par godina, ti vidiš značajnu razliku. Može ona da se reši i, da kažemo, već godinu i nešto su se svi vratili delom, makar u kancelariji i sve ostalo. Ali mi rešavamo sad izazove za koje pre godinu i po 2, 3 nismo znali da postoje. Tako je, mislim da to je jedan, mislim da je to bio jedan test za te kompanijske
kulture i kolektive, šta je, jer to je ono što kultura u neke grupe ljudi tu dolazi jako, jako pod jednim jako, jako velikim izazovom. Da li se ona zasnivala na tome da ljudi odu na team building ili se zasnivala to što će da, ne znam, odigraju ovaj stoni futbol ili stoni tenis, ili na nečemu što je malo dublje od toga. Mi smo imali taj, da kažem, problem da kad je krenula korona vrlo brzo, nama je sada sigurno i u Srbiji i u Americi 70% ljudi trenutno koji su tu su nam došli dok smo bili hibernalni. A vi ste još i rasli u tom. Jeste, mi smo najviše rasli u tom periodu i stvarno to je bila jedna stvar koja je mene jako, jako plašila. Da li ćemo uspeti da imamo tu, da kažem, produženu ruku našeg načina rada i kolektiva do ljudi koji uopšte su u svojim kućama i koji ne dolaze u kancelariju. Za sada nam se čini da to ide jako dobro. E sad, razlozi zašto je to tako, mislim da je to zato što svakodnevno način na koji radimo, to je ono što mi... To je naša kultura, kako pričamo se, kako rešavamo problem, kako planiramo neke taskove. To je ono što je naša kohezija. I ispostavilo se da čak i ako se timovi ne vide jako dugo, da ta kohezija koju imamo uspeva da drži ljudi na jednom mestu. Ima čak uspeva i da stvara kod ljudi osjećaj pripadnosti timu. I ono što mi pokušavali da napravimo da bude jaka stvar, jeste intenzivna stvar, jeste način na koji mi radimo, to je naša kultura. Ove sve ostale stvari, team buildings i kancelarija, to su sve onako neki, da kažem, detalji, čipka, da kažem, na rubu, ali način na koji radimo, to je ono što nas predstavlja. I to se ispostavilo kao jako, jako moćna stvar, čak i u ovim nestabilnim vremenima kao što su ova koje živimo. To bi rekao veliki Miloš Milaković na priču u onim smešnim videima za zapošljavanje u IT-u, na priču, ne znam koliko ima team buildinga, neka napiću se sam. To su oni momenti, znaš, kao kad pričaš sa ljudima koji se bave employer brandingom i sve to, kao, a što vi radite to? Što radite? Pa neko je rekao da treba. A je stvarno treba? Treba, da. Koliko vremena ulažete u aktivnosti koje apsolutno ne doprinose ničemu, a koliko vremena se zapravo bavite onim što ima smisla, jer kao posebno u tim velikim sistemima gde ima ogroman broj ljudi, a nedovoljan broj ljudi u HR i employer branding timovima i sve ostalo, gde kao, ne znam, organizovali smo x događaja, svega mogućeg i tako dalje. Evo, znate ko vam radi u firmi? Da. Pa, kapiram ja da ih je 1000, da ih je 1500. Ali to je ono što imate u firmi što vredi. To što su vam kancelarije lepe, vidi, svi imaju lepe kancelarije. Znaš, to je lako postići, napraviti lepo, mislim, lako. Ako postoji budžet, to nije problem uraditi. To je kao kada imaš auto i hvališ se kako imaš nevjerovatno lep volan, ručicu menjača, super je to sve, ali srce tvog auta je motor, on ti određuje šta možeš i šta ne možeš još neki. Ovo je sve ostalo, što baš to neki estetski detalji koji su super, treba da postoje, jako je lepo i super, ako odemo na kajaking, lepo se družimo i tako dalje, ali to nas ne drži na okupu, nismo zato ovde, nismo da bismo išli na kajaking, imamo neki drugi motiv zašto smo tu. Nešto što i meni, baš smo malo i pričali pre nego što smo ušli u studiju o tome, jeste da neka suština koja mi mislimo da je bitna, jeste da ljudi vole da rade, da imaju, su srećni da dolaze na svoje radno mesto. To je kliše, jako, jako izliza, međutim, obično iza klišeja postoji neka istina.
A to je da, da, i to je ono što mislim da nas veže, da, da ljudi u svojim timovima svakodnevno to što rade, oni se osjećaju ispunjeno. Vole da, da planiraju, vole da, da, da isplaniraju nešto i da kažu radit ćemo nešto na primjer za dve nelje, ako to uspeju da urade, to je nešto što ih ispunjava, osjećaju se da, da su profesionalni i da napreduju kao, kao, kao osobe. I to je na kraju, opet sad vraćam na ovaj deo oko, oko, oko napretka i ličnog nekog zadovoljstva. Ljudi kada rade na sebi i kada imaju osjećaj da, da se razvijaju i da rastu i u profesionalnom i u nekom socijalnom smislu, to je ono što, što ih ispunjava. Pa i taj osjećaj da radiš na nečemu što nečemu služi. I tako je, to je još što onako, pomaže. Tako je, to je ono što se kaže višnja na... na jer na... taj moment kad ti neko kaže mi treba da napravimo, ne znam, 300 sajtova ove godine, vrate, posle 10. Da napravi, je da... posle 10. to više nije važno. I onda, jasne, baš sam pričao sa, sa ljudima koji rade tu vrstu stvari, jer mislim, ja nemam problem tog tipa nakon 20 godina ono, rada. Ja sam u fazonu, to treba se uradi i to će bude urađeno i to je to. Da li me inspiriše? Ne inspiriše me, ali ću se potrudim da bude urađeno profesionalno, da. I, i to je to. Ali recimo, ima ljudi koji ne mogu da robotski gledaju na to sve i oni traže način da se inspirišu u takvim stvarima. Znači, ono, znaš da ćeš da uradiš gomilu nečega, ne znam, e-commerce, čega god, i tražit ćeš svako ko je stvarno to što pravi je interesantno, ljudi su fini, gledat ćeš da se upoznaš s tim ljudima, da izvučeš maksimum iz tog odnosa, potrošiš yes. više vremena, ne isplati se, ali se ti osjećaš kao čovjek zato što radiš sa nekim ljudima kojima to stvarno znači i menja život. Jer kao gomili klijenata je suštinski nebitno to što ti radiš. Ti ili bilo ko drugi, tvoja ili bilo koja druga platforma, no, nije važno. To su ono, ne može svako da radi taj posao dugo. Jeste, apsolutno. Ako ne nađe taj neki quirk sebi koji mu je okej, okay, ne može da ga radi dugo. Jeste, taj neki duboki, duboki razlog zašto se, koji možda ne isplivava svaki dan, ali kada ti zatreba to što kažeš, jako je bitno da imaš za šta da se uvatiš, da izvučeš iz te dubine razlog zašto, ovaj, zašto nešto radiš. Meni je to bio jedan od glavnih razloga zašto sam i ušao u celu priču sa, sa Florencom kad sam upoznao Andresa. U tom trenutku sam radio na jednoj platformi koji sam isto bio suosnivač sa nekim kolegama iz Amerike, bio je vezan za američki fudbal, ali kad sam video priliku da radim na nečemu što stvarno može da napravi neku razliku u svetu, nisam to mogao da propustim. I ovaj, čak sam i ostavio nešto što mi u tom trenutku, ajde da kažem, možda bilo je ovako, imalo više nekog smisla, ali sam vidio da ovde ima, postoji neka budućnost, postoji neka težina u tom. I to je bio jedan razlog zašto sam i krenuo celu priču sa Andresom i Ranom. Hoću da te vratim samo malo nazad, da. Zato što si pomenuo tu priču sa platformom koju si razvijao i kao to jeste negde nešto u što ti ulaziš sad kada kao već relativno iskusan inženjer, da, koji zna, imaš već jednu društvenu mrežu iza sebe koja nije uspela ali je napravljena, tako da znaš kao radi, ali neće niko da koristi. Ok. Ovaj, ali sad ulaziš u nešto što je pre svega strast, a onda sve drugo. Znaš kao, ložite da to radiš, to je jedan važan deo tvog života i ono, nešto što te pokretalo toliki niz godina i kao, treba da uđeš u to i zanimljivo je iskustvo, zato što gledaš to sa strane i ne možeš da kažeš da je failovalo, ali ne možeš da kažeš ni da je uspelo. Yes. A taj trenutak kad si negde nigde, nigde, da, je jako čudan. Jeste. A ispričaj šta se dešavalo i kako to izgledalo. Jeste, sa podijumom baš smo došli do tog nekog, ja sam to nazivao plato, i apsolutno si u pravu, ja sam u to ušao sa jako puno strasti, jer to je nešto što sam ja imao prilike da iskusim, bio sam deo te internacionalne scene američkog fudbala, to je neki problem koji smo mi pokušavali da rešimo. U suštini mi smo pokušali da napravimo jedno potpuno novo tržište, sportsko tržište igrača i timova van Amerike. Pošto u Americi to vrlo jasno zna se tačno kako stvari funkcionišu, mi smo to pokušali da napravimo za
za ceo svet. Mislim, vrlo onako, vrlo ambiciozan zadatak. I imao je to neke svoje metamorfoze, ta platforma, koji su obično sastojili toga da sasečemo ovaj, veličinu te naše platforme. I to je išlo okej jedno vreme, pogotovo kako se to... Samo objasniš kao... kako je to funkcionisalo, šta je bila ideja? Ideja je bila da mi napravimo kao LinkedIn za američki fudbal, gde bismo spojili igrače koji završavaju koleđe u Americi, koji nisu postali profesionalni igrači, kojih je enorman broj. Mislim da je neki procenat od 1-2% da završi u profesionalnoj ligi. I taj jako velik broj ljudi koji ima ljubav prema sportu, u Americi više nema gde da igra. A u celom svetu postoji, da kažem, rast američkog fudbala, otvaraju se novi klubovi, Japan, Evropa, Australija, Meksiko je postao jako, jako zanimljiv. I mi smo hteli da te ljude iz Amerike spojimo manje više sa svim timovima preko cele planete. I timovi ima tim, to je isto jedna zanimljiva stvar. Ti timovi su i zemlje u kojima se razvio američki fudbal, oni igraju fudbal na nekom dosta nižem nivou nego college fudbal u Americi. Svi ti igrači su jako, jako dobri za sve ostale standarde. I timovi su želeli te takozvane importe, to se tako zvali. To je nama imalo jako puno smisla. U toj smo tu ima i nekog problem. Novca, nije sad on ogroman, da. Ali je sasvim okej da ti par godina provedeš, vidiš sveta, odigraš nešto, je, pomogneš da. Nekome da napreduje, možda prerasteš u nekog trenera yes. ili nešto slično. To je neka, to je sad to što si rekao, to je neki tok stvari koji nismo mi pokušavali da izmislili, mi smo videli da se to dešava, ljudi iz Amerike. Tako je. I nije bilo, mislili smo da tu ima mnogo, mnogo više potencijala. Ja sam igrao u Novom Sadu smo imali importe, u Beogradu su postojali importe ljudi iz Amerike, koji su baš to što si rekao, imali su super, imali su ideju, zaradit ću nešto novca, putovat ću, igraću fudbal, što bi to odbio. I to je na početku išlo sasvim okej, to je postala neka trakcija, međutim u jednom trenutku smo udarili u neki plato interesovanja. Preračunali smo se sa brojem ljudi koji nakon završenog koleđa stvarno želi da uđe u tu priču. I mislim da je to bio glavni problem naše megalomanske ambicije da napravimo jedno potpuno novo tržište. Baš kao što si rekao, to jeste udarilo u plato, to nije propalo, to i dalje funkcioniše, ali udarilo taj jedan plato koji je postao onako da kažem malo za mene, sam počeo da ulazim u neku i sa tehničke strane, u neke vode koje ja mislim da mi definitivno nije bilo u tom trenutku mesto, nešto ne postoje neki veliki izazov i naravno sa ove biznis strane isto se nije nešto puno dešavalo i u tom trenutku kad sam se spojio sa Andresom, baš onako bilo, imalo je skroz smisla. I taj spoj sa Andresom je bio potpuno slučajan. Ja sam u tom trenutku bio, radio sam u jednom od hubova u Beogradu i negde sam tamo otkačio onu kvačicu, što se kaže da li možemo da vam šaljemo mailove. Ja sam je otkačio i meni je stigao neki mail da neko iz Amerike traži potencijalnog partnera inženjera. I eto, meni u tom trenutku, baš često to spominjem, da sam možda imao drugačiji dan, možda ne bi ni otvorio taj mail. Nego eto, baš se da kažem, onako postavile su se zvezde, što se kaže, ja sam eto kliknuo na to i to me je dovelo do Florensa, što je onako poprilično meni lično malo zastrašujuće, jer tako jedna bezazlena reakcija, nesmislena, eto, ono, kliknuo sam i promenio mi se život. Mnogi od nas su imali u toj svoje ono, dužoj karijeri te neke momente gde ono, jedan mail koji si pročitao ti napravi razliku i onda kad se to desi, svaki mail nakon toga čitaš. Dakle, ja jednostavno i bez očekivanja, sad ok, ima nas raznih, ali ja u mom slučaju bez ikakvog očekivanja da će sad sledeći da se desi, ne znam kako čudo, nego iz zahvalnosti što se desilo. Jer kao, znaš, to su neki momenti koji su potpuno neverovatni.
imao sam ih i ja, pa sigurno 15-ak u životu, od kojih su neki delovali kao vrlo sitna stvar koja se za godinu dana pretvorila u nešto ogromno. Da. I kao jednostavno vrlo sam zahvalan na svemu tome. I to je ono, jedan od razloga što često preusmeravam sve ljude da mi pišu na mail. Jer kao, ali da postaću ti ja na Facebooku, zaboravit ću. Da. Zaboravit ću. Znači, na Facebooku, na LinkedInu, ako je brzo nešto, ako ti treba odgovor u jednoj rečenici, može, nije frka, vidjet ću na telefonu, odgovorit ću to sve. Ali ako je nešto kompleksnije, pošalji mi mail. Zato što ću mail da čitam sa punom pažnjom, pročitat ću ga ja na telefonu, ok, ali ja na kraju dana, ja sednem za laptop, iako nigde nisam planirao da radim ništa, sednem za laptop, temeljno svaki pregledam, malo sam i bolestan očistim spam i sve ostalo, to su sad već ja, neke strašne stvari. Ja ne smijem da stoji ništa od notifikacije. Znaš to, kad taj moment, to kao, kako možeš da koristiš telefon ako ima 86 nepročitanih poruka na 100 mesta. Sad ono svaki, bukvalno na prvoj strani svaka ona ikonica ima ono krug crveni sa nekim, znači, ne mogu. Ja to ne mogu. Znaš, ja to bukvalno kao, znaš, kad mi je neko pre par godina mi drugar jedan nešto gleda to sve i sad gleda kako je kod mene sve to uredno, jer sam bolestan, a kod njega nije, to se ja gledam ovako njegov ekran koji je to pun tih, ja kažem, brate, meni to izgleda kao variola vera. Znači, i on koji, pa stvarno si odvratan, brate, nisam odvratan, skloni to, ono kao, pročitaj jednom u 100 godina, pročitaj sve da ti bude uredno nešto u životu, neko to napravi, bude lepo, vidi na to jest, liče. Jeste, ona crvena tačkica kad stoji i kad stavim telefon u džep, kao da ima kamen u džepu i u cipeli, jeste to. Ali dobro. Ove, da, to su ti neki momenti koji se dešavaju, koji, mislim, mnogo je gluposti. Mnogo je mailova koji su samo, mislim, guljenje klasično vremena i sve, ali neki mailovi, neki susreti ti zaista promene život i onda kad ti se to desi jednom, svaki sledeći put paziš, a nadam se da će i ljudi koji slušaju da skapiraju da se to dešava i da se dešava ljudima koji čitaju mail. Jeste, to je suština. Ljudima koji čitaju mailove, to se desi. Jako mi je zanimljivo ovo što si sada rekao, zato što mi se čini da nam je mail inbox jedan od posljednjih tvrđava posvećenosti i čitanju sadržaja na miru. Jer sve ovo na telefonu, svi ti servisi, chat, to je sve jako, jako brzo, pročitaj, idi dalje, idi dalje. Mailovi su jedina stvar koja nam ostala se stvarno posvetimo nečemu, da iščitamo, analiziramo. Sve ove ostale stvari čini mi se da su prebrze. Imaju svoju funkciju, apsolutno, genijalne su, ali ako izgubimo ovaj staloženi analitički pristup, mislim da možda bude poprilično, možda bude problem. Jer, da. Jedna od stvari, mislim, ono, koju ja radim već 20 godina, krenuo sam slučajno, onda se ispostavilo da mi je to dosta dobro. Kao, ne znam, na raznim mestima gde imaš te neke varijante da te za neke stvari obavesti mailom, sam vrlo selektivan. Da, da. Znači, ja ne želim da dobijem sve notifikacije na mail. Ja sam tačno koje notifikacije želim da dobijem na mail. Ne znam, ono, na project management toolu, ako me neko pomene, to mi stiže na mail. Ne stiže mi na mail svaki komentar na svaki task i sve stopa. Mislim, spalio bi se. Da, da. Ali ako me pomene, ja ću to da vidim i u aplikaciji i svemu, ali će mi istići na mail. Jer ako sam ga video u aplikaciji dok vozim, neću odgovoriti na to. Ili na ručku, ili na sastanku, ili na kolu. Ali ću posle da prođem kroz mail i da vidim to sve i da vidim šta se tamo desilo, što je bitno. I x drugih sličnih stvari. Kad nešto tražiš, pa ti je bitno, pa toga nema, pa na ono i ne znam, Stack Overflow i gde god, staviš da ti stigne notifikacija ako ima neki odgovor, ja znaš da to neće bude 500 odgovora. Pa da. Ako se ispostavi da bude 500 odgovora, odjaviš se. Tako je. Odjaviš se, to se zove higijena. Jedan od ovih fičara koji je meni promenio život, mislim da postoji on vratno dugo, samo što sam ga ja promenio život kad sam ga uvideo, jesu te, kako se to kaže, odgođene poruke. Kad mi stiže pa kažem, ej, ajde nek mi stigne sutra ili preksutra za Slack i mail, to mi je, bukvalno to me spašava. Ali mi je zanimljivo kako
neko je to tamo osmislio, neko je to isprogramirao i kako tako neka ideja nečija, pogotovo u servisima koji su široko korišćeni, stvarno može da promeni, ozbiljno može da promeni tok hiljade i hiljade stvari. Naprimjer, ta snooze opcija je mene sigurno spasila od propuštanja puno, puno važnih informacija. I to je, na primjer, nešto što i mi dok radimo taj posao koji radimo uvek, a to je taj deo što si ti rekao za misiju, da znaš zašto nešto radiš. Kada menjamo neki feature ili nešto dodajemo, uvek imamo tog krajnjeg korisnika u vidu. Ako menjaš nešto, kako će da se potpisuje neki dokument? Ti moraš da znaš da ako tu nešto pogrešno uradiš, i to možda bude jako sitan detalj, možda neki doktor neće moći da stavi potpis svoj i neko neće moći da primi neku terapiju. I kada se staviš u tu perspektivu, onda stvari dobijaju mnogo neku, da kažem, drugačiju, mnogo veću težinu. Postaju izazovnije s jedne strane, ali sa druge strane postaju zanimljivije. Vidiš da ti svojim delanjem utičeš na bitne stvari. I to je možda isto neka suština u tome što si rekao. Imaš taj moment ljudi koji beže od odgovornosti i ljudi koji žele da prigrle odgovornost jer onda osjećaju da imaju neku svrhu. Da. Naravno, to je uvek, mislim, samo je stvar u tome da ne možeš da nametneš to nekom. Ako on to ne želi, ako se on u tome ne osjeća komotno, jednostavno ne treba da bude ta osoba. Možda ima neku drugu upotrebnu vrednost u timu, apsolutno, ali kao to ne može da bude osoba jer tu osobu će da uguši potpuno ta vrsta pritiska. To je jako bitno, Ivane, zato što mislim da tu mislim da je bitno da i kolektivi, kompanije, firme koje traže ljude, jako je bitno da budu otvoreni po tom pitanju, da budu ovo je ono što mi radimo, ovako mi radimo, ovo mi tražimo od naših zaposlenih, ovo će naši zaposleni uspeti da nauči, da nude, i da nauče i da iskuse. Ali jako bitno da to bude otvoreno, da mi znamo ko smo i da to prezentujemo ljudima koji će potencijalno doći kod nas. Mislim da je to jako bitno zato što je čest je slučaj da se uzimaju neke gotove stvari koje su trend u industriji i da se oni nude kao, sad je super, na primjer da kažem, imamo fleksibilno radno vreme. Uzimamo to, stavljamo to u oglas za posao ili još sad te neke, da kažem, gotove stvari. Ako to kompanija stvarno ne razume zašto je to i šta je to, bolje ne nuditi, jer onda se stvara ta zabluda, dovode se ljudi, baš to što si rekao, koji nemaju u takvu kolektivnu neku upotrebnu vrednost, ne osjećaju se ispunjeno i onda na kraju se desi to da brzo odu, nezadovoljni su i tako dalje. Tako da, mislim da je jako bitno i kada se traži i kada se širi kolektiv, da se samo bude iskren prema sebi i otvoren ka drugima šta je to što smo mi. Sad kaže mi, znači pomenuo si kako je došlo uopšte do susreta i zvuči kao nešto što može da se desi svakom. Da. Ko čita mailove, ali deluje kao da može da se desi svakom. Šta se dešava od tog trenutka pa nadalje? To što kažeš, pročitaš mail, ajde da vidimo ko je ta osoba i tu je ona, da kažem, prvo neko upoznavanje, prvi razgovor. I moja prva impresija, prvo što me zainteresovalo ta problematika koja pokušava da se reši. Malo sam istražio o tome, nisam do tada znao šta je to. I vidio sam da je to jedan jako ozbiljan i bitan problem za rešiti. To je bila, da kažem, onako prva jedna stepenica. Druga stepenica mi je bila kad sam upoznao Andresa i kad sam u njemu video i prepoznao neki moje viđenje kako stvari, kako kompanija treba da izgleda. Isto ono što smo spominjali na koleđu, kako kad si mladi, znaš otprilike kako stvari treba, šta je to što želiš i kada ih vidiš, iako ih možda još nisi razvio, ali želiš da ideš u tom smeru. Tako isto, nakon mog razgovora sa Andresom, vidio sam da on neguje neke vrednosti koji su se poklapale sa mojim viđenjem stvari kako treba organizovati jedan kolektiv koji treba da radi na tako jednoj bitnoj stvari. I
i Andres isto da kažem, mislim, razno znaju što smo ovde, mislim da je i on isto to nešto video u meni i sledeći korak je bilo da razvijamo paralelno tim i kompaniju u Srbiji zajedno sa kompanijom u Atlanti, sa tim što će u Srbiji biti osnovni, da kažem, će biti centar za R&D. U početku su bili samo inženjeri, posle su došli QA, menadžeri i sve što pratite. Jasno, to je prosto proces. Mislim, to je posebno interesantno su bile zapravo te kompanije koje su navikle da rade decentralizovano na dva ili više mesta po svetu, njima je zapravo prilagođavanje COVID-u bilo mnogo lakše. Da. Jer oni već jesu deo svog vremena radili na taj način. Tako je. Gde prosto postoji kao kolaboracija sa 10.000 km između i vremenskim zonama koje su drugačije. Da. Pa su nalazili načine da se uklope i sve što ustoji. E sad, u trenutku kad ti ulaziš u celu priču, u kojoj fazi je uopšte firma, u kojoj fazi je proizvod, šta se, kako to prosto izgleda, jer ti si danas jedan od ključnih ljudi u firmi sa tehničke strane, ključni čovek, a sa takođe i jedan od suosnivača firme, što je posebno, jeli, bitno i interesantno, jer opet ljudi koji su u nekim zrelim godinama razmišljaju o tome kao o važnoj stvari. Jedna stvar je da ti imaš dobru platu negde i sve što uz to ide, i ako si u nekom velikom sistemu imaš neke akcije i to, ali ti nisi deo toga u punom smislu te reči. Deo si jer imaš neku korist od toga, to je u redu, ali nemaš nikakvu mogućnost uticanja na tok donošenja odluka, bilo čega što uz to ide. Ti si samo šraf. E, ti nisi šraf, ti si zupčanik. Mnogo lepše biti zupčanik. Komplikovanije za crtanje, ali je lepše. Sam početak je bio prilično skroman i mali i sve. Vi ste među vremenu jako ozbiljno porasli, ozbiljne stvari uradili i prošli neki put koji nije baš ono, kao da pitaš nekog da ti podeli svoje iskustvo sa tim. Nemaš koga da pitaš. Ima par ljudi u ovom regionu koji su prošli nešto slično. Te zato pitam prosto koji je bio tad trenutak i kako su prosto tekle neke ključne faze razvoja same firme. COVID to jeste ubrzo, jer je prosto bila takva situacija da je u tom trenutku takav proizvod neophodan, ali i pre toga je on bio potreban i pre toga je to bilo nešto što je bilo potrebno, kompleksna stvar koju je potrebno razviti sa svim ostalim procesima, jer kao ti se tu baviš s jedne strane razvijanjem softvera, to je lepo, ono i drugi deo je da taj softver treba da ti da output koji je u skladu sa nečim što je užasno komplikovano, birokratizovano i sve što uz to ide. Da. Pa u trenutku kada sam ja stupio u kontakt sa Andresom u Americi je bilo njih petoro, od kojih su sada ostali samo Andres i Ryan, koji su osnivači tamo u Americi, i ceo, da kažem, i biznis i ovaj, da kažem, tehnički deo je bio jednom onako baš pionirskom stanju. Sa tehničke strane mi smo imali jednu malenu aplikaciju koja imala jednu bazu, imala API, i to je to. Ono što smo videli jeste da ono što nas čeka ispred nas jeste da ćemo morati da menjamo jednu industriju kliničkih istraživanja koja je vrlo inertna. Ti sistemi su jako, jako teško promenljivi. To je nešto što je jako je teško ući i naterati ljude da nešto promene na način koji, na primjer, rade 10, 15, 20 godine. Kao knjigovođe u Srbiji, kad ti kažemo, mi to radimo tako već 30 godina. 30 godina, da. Imali smo izazov, imali smo veliki izazov sa te strane, i drugi, ovaj izazov, razvoj samog proizvoda je manje više kao i u svakom startupu. Znali smo da će tu biti nasumičnih velikih stvari koje moramo brzo da rešimo. Idemo, razvijamo, imamo neki svoj tempo, međutim sad odjednom imamo neku priliku
koju moramo da iskoristimo i sa strane, i sa strane biznisa kako ćemo to da postavimo da bismo ušli u neki sistem i sa tehničke strane moramo sad uradimo nešto jako, jako zahtevno i jako teško. I u takvom, znajući šta nas čeka u tom smislu, ona stvar u kojoj stvarno možemo da imamo kontrolu, to jesu ljudi koje dovodimo u firmu. I to je po meni osnova svega. Znači, može postoji biznis ideja, može postoji neki tehnička vizija kako će to sve da izgleda, ali ako ljudi koji dolaze u firmu nemaju mindset koji može da izdrži jedan način rada, ništa drugo nije bitno. I to je nešto čemu smo se mi jako, jako posvetili. To je nešto što, ovaj deo što sam rekao sa pričajući sa Andres, nešto sam video da on razume, što je jako retko iz mog iskustva. Ljudi obično vide kao daj još inženjera, daj da to ide brže, da bismo mogli da uradimo, daj 20 inženjera, imamo 10, daj još 10, uradit ćemo duplo više. To ne ide tako. To nije linearno, tako je. Jako nam je bilo da prvo sednemo i sami sa sobom odlučimo i da se dogovorimo i da uspostavimo kakva je to firma i kompanija koju želimo da napravimo. Kad smo imali taj, da kažem, core, osnovni princip šta želimo, kako želimo to da postignemo, onda je, da kažem, bilo lakše u smislu, znali smo koga želimo da dovedemo, koji su ljudi koji nama odgovaraju. Lakše, kažem, pod navodnicima, zato što je jako teško naći ljude generalno u našoj industriji, ali nikada nismo, da kažem, ili spuštali kriterijum, ili ajde daj samo da zaposlimo, već 3 meseca ne možemo da nađemo nikoga, to nismo, samo smo bili tu i dan danas smo vrlo, vrlo striktni po tom, odoljeli smo tim izazovima. Ono što te prepreke, što sam rekao, te nasumične stvari koje su nama dolazili, koje smo morali da rešimo, imali smo ih sigurno 4-5 takvih stvari, kada je bilo, imamo sada priliku ako uspemo da napravimo x, y i z, uspećemo da uđemo, na primjer, na 5000 sajtova, ali da bismo to uspeli, moramo da rešimo neke tehničke probleme koji su jako teški. I to kada predočite ljudima koji to dočekaju sa radošću, to, sad ćemo da radimo nešto što izgleda jako, jako teško, nešto što, znači, sad ćemo biti ponosno, i kad se sa takvim stanjem uma uđe u to, tu je, da kažem, uspjeh mnogo bliži, nego kada to se vidi i percepira kao, jao, evo ga, još jedan ad hoc bitan projekat, sad ćemo možda morati da radimo stvari koje nismo, treba da radimo, ne znam, C sharp, ja znam JavaScript, neću da radim to, idem da radim nešto drugo, gde ću da radim šta znam, da ne izlazim iz tog, neko da ulazim u taj neki neku nepoznat, neki nepoznat teren. I to je ono što nas je, da kažem, iznelo tu gde smo sada. Ispomenuo si COVID, mislim da je isto jako, jako bitna stvar. COVID kao takav je nama pomogao u smislu da ljudi shvate koliko je bitno da se ne bude fizički zavisan u konkretnom kliničkim istraživanjima, da osoba A mora da ode na sajt C da bi nešto proverila. U COVID-u je to postalo nemoguće. Jednostavno, ne, avioni nisu leteli, taj sajt C je možda zatvoren, ne može niko ni da uđe na njega. I COVID je nama u tom smislu pomogao u podizanju svesti. Koliko je bitno naše rešenje da to može da se radi na daljinu. Ali kao takav nije prošao bez svojih izazova. Mi smo imali tu jednu prekretnicu takođe, gde smo za jednu kompaniju morali, koja je razvijala COVID vakcinu i koja je bila u stisci sa vremenom, opet je izašao kao i svi, koja je došla pred nas i rekla: vidite, nama treba ovo za 3 meseca, ako ga nemamo za 3 meseca, ne moramo ni da ga imamo. Ako ga imamo za 3 meseca, mi možemo da postignemo da pošaljemo vakcinu na autorizaciju u novembru. To je to. I sa takvim izazovom smo mi
da kažem, takav izazov smo mi imali i ta grupa ljudi o kojoj sam pričao, koje smo okupili i uskočila to vrlo, vrlo da kažem, širo ono, otvorenih ruku, dajte da to rešimo, motiv je bio, da kažem, upriličan. Najveći mogući. Najveći mogući, da. I to smo uspjeli da iznesemo, prvenstveno zahvaljujući ljudima koji imaju jedan određeni pristup poslu. Ne zato što smo zato što smo imali velike plate, ne zato što smo imali stoni fudbal ili lepe kancelarije, nego zbog ljudi koji su znali šta to znači. Jedna od stvari koja se dešava kao posljedica, da kažemo, ovog procesa digitalizacije svega toga, jeste da se stvari dešavaju brže. Znači, to jeste jedna od stvari. Nije jedini razlog što je, ne znam, vakcina za COVID napravljena za manje vremena, nego bi prvi razlog je što je to tip virusa kakvi postoje već duže i samo je u pitanju varijacije. Koliko god ono, stvar bila komplikovana i mutirala i sve ostalo, nije to ništa što je potpuno nepoznato, samo je malo drugačije i ti imaš manje više know-how i iskustvo i sve ostalo, ali deo nekih stvari koji je taj ono pešački fieldwork koji mora da se uradi, sada kroz ovo prolazi mnogo brže i efikasnije nego što je to bio slučaj ranije, jer bukvalno ono, i u jednom periodu ne tako davno su to zapravo fizički papiri koji idu sa mesta na mesto i kao, znaš, mislim, da, ne može jednostavno, tako je, efikasnost ne može da se meri. Ima jedna zanimljiva paralela koju ja nekad volim da napravim i ti si se dotakao toga da je korona kao takva i taj tip virusa nije nešto što je novo, to je poznato je to medicini, ali taj fenomen da nauka, medicina, astronomija, fizika, ona radi, ljudi, postoje ljudi koji evo i sad sede u nekim laboratorijima, pišu neke radove, oni radi bez obzira što ih ne vidimo na naslovnicama novina, nisu na vestima, oni ljudi rade i uče neke stvari, doprinose na neki način, da kažem, ističu neko znanje koje lako leti ispod radara. COVID je pao na sve nas i međutim, nauka i medicina nije bila iznenađena. Oni su radili svoj domaći pre toga i oni su bili spremni da odgovore na to na način na koji su odgovorili. Time što smo bili u mogućnosti da imamo vakcinu u takvom kratkom periodu. Volim da napravim paralelu sa tim i sa ovim što mi radimo. Jeste, pre korone mi smo morali da ubeđujemo ljude, ovo je bitno, zato što će to, nećete morati da kupujete kartu u monitorima, to su ljudi koji proveravaju, idu na sajtove, da proveravaju svoju dokumentaciju, ne morate da ih držite u fizičkim papirima. To je bilo jedan razgovor koji onako bio malo mukotrpan, isto ko što su naučnici morali da vuku svoje vlade za ruku, dajte nam para, bitno nam je. Na isti način kao što je medicina bila spremna za COVID, tako smo i mi bili spremni na COVID kada je udario, kada se jedan sve zaključalo, mi smo, da kažem, verovali u svoju ideju koja je sada postala jasno i očigledno upotrebljiva. Nije bilo više dileme da li to treba ili ne. I to je jedna paralela koju stvarno baš volim da napravim, mislim da je mislim da smo mi bili spremni za taj izazov. Nedavno je izašla informacija vezana za novu rundu finansiranja koju ste dobili. U pitanju je velika runda i naravno da smo svi negde bili srećni i ponosni i sve što uz to ide, ali ono što bih voleo je da nam zapravo opišeš kako izgleda taj proces, jer kod nas obično su priče takve da većina dobija jednu, dve runde, nakon toga se uglavnom taj biznis prodaje i ljudi to gledaju kao priliku da izvuku neki veći novac i sve ostalo. Vi pravite nešto što je mnogo kompleksnije od toga i nije nešto što će da se u ranoj fazi proda nekome i da završi svoju priču. I onda se potpuno drugačije taj biznis vodi, potpuno drugačije se traže investitori, na potpuno drugačiji način se radi sa svima njima. Ti jesi čovek iz tehnike, ali si isto tako i neko koji je uključen u te stvari, jer
treba da bude, jer si jedan od suosnivača. Prosto, kako je to sve izgledalo? Vrlo je jasno da je proizvodi i firma, da su sada izuzetno atraktivni svakom. I, što kaže naš narod, da vas gađaju parom. Ali to ne znači da svaku stvar treba uzeti po svaku cenu i prihvatiti i tako dalje. Prosto, kako je to izgledalo i na početku, kako izgleda sad u ovoj nekoj zreloj fazi kada je biznis već, da kažemo, stabilan, iako i dalje raste i razvija se. Da. Pa to je, mislim da je zanimljivo i vreme za takvo pitanje. Mislim da je timing dobar, bolji nego kada se ta runda desila tamo, kada je bio januar ili februar, u smislu da mi smo spomenuo sam sajtove na početku, mesta na kojima se vrše kliničke istraživanja. Mi smo to, da kažemo, tržište site biznisa, kako ga mi zovemo, to je nešto što smo mi dedominiramo. Sajtovi nas obožavaju tu, da kažem, smo odali neku pobedu u odnosu na neke druge konkurente. I način na koji se vrše istraživanje na tim sajtovima smo promenili, ubrzali smo. Međutim, klinička istraživanja kao takva se sastoje iz tamo stola. To je jedan čitav lanac stvari koje mora da se desi da bi zaista neko istraživanje doveli od nule do cilja. Pošto je naša misija da unapređujemo i ubrzavamo klinička istraživanja, mi smo videli još jedan prostor koji je za sada nerešen, a to je deo i prostor oko samih sponzora. Sponzori su kompanije, entiteti, imaju različite forme, ali oni su u suštini finansiraju istraživanja i na kraju ih, da kažem, isprovode i formalizuju, podnose regulatornim telima. Videli smo jedno mesto za ubrzavanje i unapređenje kako sponzori organizuju svoja istraživanja. To je nešto, to je jedno tržište koje smo mi tek zagrebali pre nekih pola godine i nakon analize smo videli da ako hoćemo da i taj problem rešimo, koji je malo kompleksniji, ne bi sad ulazio u njega, ali koji, ako hoćemo i taj problem da rešimo, moramo brže da rastemo, moramo da proširimo svoju, da kažem, svoje kapacitete i moramo brzo da promenimo svoju platformu i to je jedan trenutak kad smo mi krenuli da razmišljamo o nekoj novoj rundi finansiranja. Iako nama u ovom trenutku, da kažem, sa neke finansijske strane ona nije bila preko potrebno. Mi nismo radili finansiranje da bismo preživjeli, nego da bismo ubrzali svoj razvoj. Takođe, vreme kada smo to radili je isto bio poprilično, da kažem, s namerom je bilo tada, zato što smo znali da će da se prethodnih 6-7 meseci smo znali da će da se desi ovo što je krenulo da se dešava sa ekonomijom i sa investicijama, bez obzira na geopolitička dešavanja, to je bilo neminovno. Geopolitička dešavanja su to malo ubrzala. I znali smo da ako hoćemo stvarno da povećamo svoje kapacitete, da je sad vreme da idemo u takvu rundu. Ono na što sam ja jako, jako ponosan jeste da naša runda je jako realna. To nisu neke astronomske procene koje su se u našoj industriji jako, jako dešavalo poslednjih godinu dana, nego je tačno tu gde i jesmo. I uvek smo i sa nekim ranijim investicijama smo uvek bili sa obe noge na zemlji. Nismo nikada dali da nas potencijalno neko, da kažem, da nam laska sa nekim većim procenama kad smo znali da to nije realno. Ja smo znali takođe da kasnije to može da bude problem, što vidimo da jako puno kompanija u svetu koje su imali enormne runde prethodnih godina sada otpuštaju ljude, zato što su te procene koje su imali jednostavno nisu bile realne. Tako da je, da je ovo, da kažem, bilo isplanirano i s namerom, nije došlo, da kažem, slučajno, smo mi podigli, smo završili rundu i da je vrlo brzo posle toga su kola IT industrije u svetu krenula da idu nizbrdo. Ono za što ćemo da iskoristimo to jeste širenje tima
i širenje naših kapaciteta u smislu moramo da budemo još veći da bismo mogli da promenimo klinička istraživanja na način na koji, želimo, i to nam je bio glavni motiv. Imamo još puno, imamo još jako puno ispred sebe, imamo još puno problema da rešimo da bismo, što ste rekli, da bismo sada ustali i napustili taj... Rešili smo sve, sad možemo rešili sve, ali to je proces. Da, to je proces. Kaži mi, na koliko ljudi je sada firma? Trenutno u Beogradu trenutno imamo preko 70 ljudi, u Atlanti imamo preko 140, tako da smo ukupno preko 200 ljudi. Da, i to je, ja sam sa Andresom pričao u 2016. godini, tako da je to za šest godina smo dosta porasli. Sad je to u našoj industriji, rast je relativno, nekom je to malo, nekom je to puno, ali mi mislimo da je to ono što je bilo zdravo za nas. I sad, volao bih samo da malo pojasniš ko su ti zaposleni, u smislu koja je struktura. U startu si rekao da. Naravno, u startu je bio cilj da se ovde formira razvojni tim, da. Ovaj, i to je podrazumevalo da to primarno budu negde inženjeri, jel? Da. Softverski inženjeri, a kakva je sad struktura tima i šta su, koje su neke okvirne te pozicije koje tražite u narednom periodu? No. Pa ovde se u Beogradu se nalazi srce R&D departmana, što znači da zapošljavamo inženjere, softverske inženjere, zapošljavamo QA testere, zapošljavamo QA automation inženjere, Scrum mastere, product ownere, UX eksperte, imamo sada i project menadžere, i imamo naravno naš HR departman, i to je, da kažem, neka struktura koju mi ljudi koji za sada tražimo, i aktivno smo potrazi. A kakva je struktura u Americi? U Americi imamo jedan manji deo, da kažem, R&D tima, imamo inženjere i product owner i scrum mastere, i ostatak, da kažem, firme u Americi je okrenut više tom, ajde tako da ga nazovem, biznis delu. To su sales, marketing, account, customer support, legal. Compliance, legal i druge, da kažem, prateće timovi departmana. Imali smo par nekih priča gde kao ljudi koji imaju uspešne IT kompanije, ali product IT kompanije, kao mi imamo, ne znam, legal koji broji neki broj ljudi, 7, 8, 10 ljudi. Šta ćemo, pa kao posao koji mi radimo je takav da ti moraš da imaš interno neke resurse što se toga tiče. Naravno, možeš uvijek da napraviš neki dogovor da outsourceš to nekoj advokatskoj kancelariji, nešto slično, ali u nekom trenutku ti treba dedicated osoba. Absolutno. Posebno ako je to specifična situacija gde ti radiš na različitim tržištima koji imaju potpuno različitu legislativu za neke stvari. Ona je slična, uglavnom. Ali je dovoljno specifično da neko mora da sedne, da istraži i da se posveti tome. To je recimo, kad je bio Vukan iz Fishing Bookera, je vrlo specifično, jer u njihovom slučaju ti se baviš pružanjem usluga turističke agencije, da. Ali to radiš na 200 tržišta, da. Gde svako je priča za sebe. A ti si tu još pritom i posrednik, ali isto tako moraš da zaštitiš i svoje korisnike, mora da zaštitiš i drugu stranu. Vrlo je triki. Ljudi misle da je to kao jednostavna, banalna stvar, kao software, proširit ćemo se na neka tržišta i to sve. Ni legal, ni tax, nisu jednostavna ništa stvar. Ništa jednostavno, da. Sve te stvari koje funkcionišu ovako, pogotovo sa neke inženjerske stolice, kad gledaš kao pa bitno je samo da se kodira, to šipujemo i to je to, a u stvari tu postoji more jednih problema i odgovornosti bez kojih apsolutno nema napretka, mora da se pokrije. Sjećam se jednog primjera koji mislim da nije loša ilustracija celoj stvari. U nekom trenutku je neko objavio analizu toga zašto Uber aplikacija ima 250 megabajta, kao brate, nema jednostavnije ništa na svetu. Zato što je preko 200 megabajta payment. Jer postoji, ne znam, za tržište Indije postoji
preko 100 različitih payment providera koji se koriste za različite države, gradove, da, regije u okviru toga. Svaka zemlja ima svoj niz specifičnosti kako to funkcioniše. Nekad je to ono stvar manjeg fija i prilike da zaradiš i to sve, ali vrlo često nije stvar manjeg fija, nego ne radi. Možeš da nađeš nešto što lokalno radi. To je bila svojevremeno ono jedna genijalna stvar beše u nekom, da li kako Amerikanci kažu stan countries, znači ono Uzbekistan, Azerbejdžan, to nije stan, ali sve te kao stan zemlje, da je u nekom trenutku neko rekao kao, ne, valjda u Uzbekistanu čini mi se, da je Google prihvatao kao valutu koze. Jer kao, znaš, ne znam, to je u nekoj regiji je enormna količina proizvodnje, toga sve kao možeš da platiš kozom. Dobro, dobro. Kako je neko došao do toga, ono, u IT firmi koja je core business? Mislim, možda je i samo, ono, i hoax i na neki način, ovaj, zezanje i to sve, ali, znaš, možda je PR stunt da svi objave i da, kao nije bitno, ali je svakako živopisno interesant. I sad, za sam kraj, hoću da ti pitam još jednu stvar, a to je kako rešavaš problem koji svi mi koji smo ono patološki zavisnici od sporta imamo nakon što shvatimo da možda više leđa, kolena, mislim, ja još to nisam shvatio, borim se protiv toga svaki dan, ali da možda više ne bi trebalo svoje telo da zlostavljamo. Pošto ti to nisi shvatio, pa bih volao da podeliš jer je živopisno. Jeste, da, ja to nisam shvatio i pored sporta u kojem poprilično mi je telo, da kažem, izmrcvareno i raznih i operacija i lomova, ali ostala mi je ta neka, ta od sporta s kojim sam se bavio, ostala mi je ta želja i poriv za tim nekim čistim uzbuđenjem, što ljudi kažu adrenalinom. Meni se to poklopilo sa time da sam baš, sam jako volio motore i kad sam bio manji, i nakon što sam napustio fudbal, vrlo brzo sam shvatio i video priliku, vozio sam motor ovako, kako se kaže, po ulici stalno, ali sam video neku priliku da se malo bavim sa time i na stazi, pa sam učestvovao i na nekim trkama ovde u Srbiji i u inostranstvu. I to je sad ta neka moja priroda, da kada se uzmem nečega, da to probam da radim najbolji mogući način, što mi je, mislim da mi je to ostalo od deke mog. Ja sam polako ulazio sve ozbiljnije u tu priču, sam u jednom trenutku shvatio da to ide u nekom smeru da možda i nije idealno da tamo budem, u tom smislu da prosto mi je uzelo previše vremena. Drugo što je i mišlju sam stalno bio tamo, jer kad odete na stazu i jurcate, ne postoji ništa drugo sem te neke namere i želje da budete što brži, a i da preživite u procesu, i onda je to jedan nivo uzbuđenja koji teško može da se meri sa bilo čim. Kada se sve to završi, onda se osjećate malo i u downu, kao šta sad treba. Pa istrošeno. Istrošeno, da. I onda sam, pogotovo što je par kolega u tih nekih par sezona imalo neke nezgodne padove, i međuvremenom sam postao otac prvi, drugi i treći put, imam tri ćerkice, na što sam jako, jako ponosan, i to su bila jednačina koja je bilo prilično lako rešiti, da toga mora da se napusti. Pokušao sam nekada, da kažem, da to spasim kroz karting, pa sam jednu sezonu i karting vozio, međutim vidio sam da to nije to, a opet mi uzima puno vremena. Tako da sam se sada zadovoljio sa vožnjom motora, vozim sad motor, da kažem, van puta, to mi je nešto što ovako baš uživam, u nekoj toj takozvanoj off-road vožnji, a ovo sve propratno, obožavam snowboard i skijanje, jako volim da ronim, ribolov obožavam, podvodni, to mi je isto, samo što ja to ne živim na moru, jedno probam u Dunavu, mada mislim da neću dobro uroći. Tako da, da, to je, mislim da to je jedan deo mene koji je jako, jako bitan da ostane aktivan, i pored toga što ti kažeš da su telo,
početi da šalje signale vjerovatno ovaj uskoro, ali neka moja strategija je da to ne da ignorišem, ali da promenim tako da eto barem ispoštujem telo, ali da ispoštujem i taj poriv za tim koji mislim da je bitan jako, ako od toga odustane čovjek, onda mislim da se gasi jedan deo čovjeka koji je bitan. Da, moraš da nađeš načine da kroz vreme menjaš načine manifestacije kako će to da se dešava, ali da i dalje negde hraniš to sve. To postoji, jest. Ja sam imao skoro taj moment, pošto imam neku hroničnu upalu tetive na laktu, koju naravno forsiram jer kako drugačije, i pitam ja prijatelja koji se bavi saniranjem mojih sportskih povreda, šta misliš da moje telo i lakat hoće da mi kažu? I on koji me gleda ovako kaže, pa hoće ti kažu da odjebeš. Da je možda vreme, da možda prestaneš. Rasko, hvala ti. Verujem da će ovo iskustvo biti vrlo vredno svima. Ako ništa drugo ne nauče, naučit će, treba čitaju mailove. Mailove, tako je, to je što, highlight sigurno. Što makar ono, mlađoj generaciji će može jako dobro da dođe, oni ljudi baš ne vole da pročitaju mail. Mi stariji i nekako nama je to, znaš, dovoljno polako da je interesantno. Hvala ti, hvala, mnogo sam srećan što ovakva priča postoji, između ostalog, zato što jedan od mojih bliskih prijatelja radi kod vas i on je poseban, komplikovan i dosta je teško kroz karijeru nalazio mesta na kojima se osjeća kao da negde pripada i da to što radi ima smisla, a njemu je to važno. Nije, jeste mlađi od mene dosta, ali nije jedan od onih koji samo rade za novac i ništa nije važno. Ne, mora da ima tu neku potrebu i znam koliko je zapravo srećan i zadovoljan, iako, naravno, ima mnogo situacije u kojima postoji i neka količina stresa i neka količina nekih specifičnih okolnosti i tako dalje. Znaš, kada smo pričali o tome kako se osjeća nakon nekih godinu dana u firmi i tako dalje, znaš, prva stvar koju je rekao, ljudi su sjajni. A to mnogo retko čuješ. I proizvod je dobar i osjećaš da ima sve to smislo što radiš, ali taj moment da se ti kao čudak negde osjećaš prijatno, to je nešto što se čudacima jako retko dešava. Hvala ti, Ona, na lepim rečima i hvala ti, bilo mi je zadovoljstvo i pre svega čast. Hvala vama što ste nas slušali i gledali i kao do sad sve eventualne komentare ostavite na za to predviđeno mesto na YouTube-u. Raska možete naći na LinkedIn-u i koje kude. Ako imate neko pitanje direktno za njega, ako imate nešto što je više ovako javno, za to naravno služi YouTube. Hvala vam, to bi bilo to za ovu nedelju, a mi se vidimo ponovo naredne nedelje.